Biračko mesto broj 8 u Golubincima, sa nama predsednica ovog biračkog mesta. Kako je protekao ovaj dan u smislu izlaznosti, regularnosti, ali i posmatrača? Za sada je sve proteklo u najboljem mogućem redu. Nismo imali nikakvih prekida niti neregularnosti prilikom glasanja. Zadovoljni smo izlaznošću. Cenim da je negde izlaznost preko 50% do sada. Imali smo i glasanje van biračkog mesta, ukupno 16 birača je glasalo van biračkog mesta i tu je birački odbor odradio posao onako kako treba, sve je prošlo u najboljem mogućem redu, tako da nemamo primedbi. Bila je jedna ekipa stranih posmatrača, nisu konstatovali nikakvu neregularnost. Otišli su zadovoljni. Odakle su bili posmatrači? U pitanju je organizacija IFES, čini mi se, to je ambasada Sjedinjenih Američkih Država i Bosne i Hercegovine. Vaše mesto, rekao ste mi, najveće, koliko imate glasača? Imamo upisanih u birački spisak 1203 ukupno glasača. Jeste, broj 8 je najveća izborna jedinica kada su u pitanju Golubinci. Kada Golubičani po vama najviše izlaze na glasanje? U koje vreme? Pa oko 10-11 i oko od 4 do 7. Mislim da će svi ispuniti svoje građansku dužnost do onih posljednjih 5 minuta. Da, i nadam se da će biti sve pozitivno. Kada vi dolazite uvek tako predveče ili kako praktikujete? Kad, nekad, ranije, nekad kasnije. Šta očekujete od izbora? Očekujem sve najbolje.